Dobroveče, poštovani slušaoci, i večeras sa gospodinom Majklom Blagojem Radenkovićem putujemo u prošlost. No, ovo putovanje će biti posebno i iz tog razloga što sam upravo pripremajući se sa gospodinom Radenkovićem za ovu emisiju razgovarao o različitim karakterima koji su se pojavljivali i koji su bili, dakle, prisutni u tim ratnim godinama kao i posle njih. Često se govorilo da rat učini da ili oni ljudi koji su dobri postanu još bolji ili oni koji su loši postanu još gori. Drugi svjetski rat je bio rat u kome smo imali mnogo toga lošeg da čujemo, da vidimo, da doživimo, a posle toga ono što je usledilo je bilo još gore, teže, na jedan, naravno, drugi način. I posljedice tog rata i uopšte svih tih dešavanja osjetimo i danas. Zamolit ću večeras gospodina Majkla Blagoja Radenkovića da govori o tim stvarima. Dobroveče i poštovanje gospodine Radenkoviću. Hvala vam što sa nama delite vaša sećanja na događaje iz prošlosti i na prošla vremena. To danas nama veoma znači i pomaže nam da bolje razumemo vreme u kome živimo, a samim tim i da možemo da se bolje odredimo prema budućnosti. Dobro veče i milo mi je da možemo ponovo da malo porazgovaramo. Večera ćemo da pričamo malo o ljudima koji su živjeli za vreme Drugog svjetskog rata i posle Drugog svjetskog rata. Ja sam išao u osnovnu školu Uroš, Car Uroš, a u gimnaziju sam išao, u treću mušku gimnaziju, to su dve škole, tako reći, jedna pored druge. Dok sam bio u trećoj muškoj gimnaziji, razredni starešina mi je bila jedna profesorka, veoma atraktivna, koja se zovala Bosiljka Đorđević, a popularno je nadimak bio Coca. Bila je veoma zgodna žena i mi smo je voleli kao tako zgodnu ženu, stalno smo za njom vrlo lepo se ponašali. Onda kako je, ja sam odlazio na privatne časove matematike kod njene sestre, koja je isto tako bila profesorka, ali je predavala matematiku, dok je Coca predavala srpski. Kad sam odlazio na te privatne časove kod njene sestre, ja sam imao priliku da skoro, kad god sam došao tamo na te časove, pred kućom je stajao nemački kabriolet i poneki nemački oficir je bio unutra. Onda bi Coca izašla iz svog stana, gdje je stanovala sa roditeljima i sa sestrom, i odlazila na provod te noći sa nemačkim oficirima. Naravno da mi to nije ležalo da vidim, ali šta da radim, ne smijem da idem kući, će majka me ubije ako ne odem na čas. Tako da je Coca veoma lepo prolazila za vreme okupacije kao nemačka, ne znam kako da je opišem, ali ne baš onako kako bi se kod nas rekli, dolazi iz domaćinske kuće. Sada to prošlo je, nema više Nemaca, oterani su odatle.
Ja još uvijek idem kod njene sestre da me pouči malo više iz matematike, mi to nikako nije išlo, nisam voleo matematiku po Bogu. Je, tu je čovjeca i dalje bila, ali više nemački oficiri to nisu bili. U međuvremenu počinje suđenje generalu Mihajloviću i sudija u tom procesu je bio neki Jovan Đorđević. I bio je jedan bedo čovjeka kao sudija i svi smo ga suđivali zašto to radi. Dok smo to tako prolazili kroz ta vremena, saznali smo da coca, moja razredna starešina i prijateljica, noćna prijateljica Nemaca, je sada udata za sudiju na suđenju Draži Mihajloviću i Jovana Đorđeviću. Oni su se oba imali isto prezime Đorđević i pre nego što su se uzeli, ali tada su i bili zasebno Đorđević. Ja sam ih gledao dok su Nemci tu bili, ja ulazim unutra, ona izlazi sa švabama. Ja sam naravno odbio da se javim. Kada su došli Brozovci, odjedan put, ona se udaje za Mihajla Đorđevića, koji će uskoro da postane glavni sudija u suđenju Draže Mihajloviću. Kad se ona udala za njega, ili on se oženio sa njom, nije ni jednom ni drugom smetalo to što je ona šurovala sa Nemcima i bila ljubavnica Nemaca. Ona je već otišla da prestala je da bude profesorka u trećoj muškoj gimnaziji i otišla je da bude ministar, ni manje više, ministarka za kulturu Republike Srbije. I bili su srećni očigledno i ona i njen novi muž. Kada je on postao sudija da sudi Draži Mihajloviću, to je bio skandal jedan kako se ponašao i šta su sve radili da osude Mihajlovića na pravdi Boga. Tako da sam ga dobro zapamtio i njega i cocu. Bili su mi neprijetni, ali pre nego što su je postavili za ministra za kulturu za Republiku Srbiju, ona je prestala da bude profesor srpskog i postala je preko noći profesor ruskog. I sa šta ona predavala iz ruskog, ja ne znam, jer mi smo svi gledali da izbjegnemo, ko što smo gledali da izbjegnemo nemački, tako smo gledali da izbjegnemo i ruski. Više bi volio da učimo francuski ili engleski. Onda je ona po dolasku Brozovaca, ona je postala veliki šat i bila je u površini te hijerarhije koja se tu našla sada posle odlaska Nemaca. Kako se to suđenje Draži Mihajloviću završilo, mi manje više svi znamo today, danas, i ti ljudi koji su to doživali, Mihajloviće i koji su mu sudili, to su takve barabe da je to neverovatno da se sebe zovu ljudima koji se bave pravdom. To je sve tako prošlo. Ja sam još neko vreme tu bio u Beogradu, posle toga sam otišao i živeo sam u to vreme u Njujorku.
Kad sam bio u Njorku, ja sam takođe pohađao i veoma prestižni univerzitet u Njorku, koji je bio jedan od najprestižnijih univerziteta u svetu. I tako ja jedno večer, pošto sam radio preko dana, a noću, uveče sam odlazio na časove, jedno večer ja tako dolazim da izlazim iz Subwaya u Njujorku i da odem na predavanja, i to je bilo na 113. ulici u Njujorku, baš pred ulazom u Columbia University, gde sam studirao. I dok mi čekamo to za Subway, pogledam jedan čovjek stoji tu pored mene i rekao, ja ovoga čovjeka sam negde vidio, ne znam gde. I malo se pokušam da se prisetim i padne mi odmah na pamet. Pa to je onaj koji je sudio Draži Mihajloviću. Bio je sudio kod Draži Mihajlovića i koji je posle oženio cocu koja se zabavljala sa nemačkim okupatorima i koje je posle prebacio sa profesorke srpskog na profesorku ruskog, a posle toga ona je postala ministar za kulturu Republike Srbije. Eto šta se nama to serviralo u to vreme. Ja pogledam ovoga tipa, rekao šta si, i prepoznam da je, konačno ga prepoznam da je on bio sudija Draži Mihajlović. I bilo mi je tako teško da ga gledam onda, baš htio sam da ga udarim, šta da radim, ne mogu da se zovem takav skandal. Ja se onda okrenem i kažem njemu, na srpsko. Rekao, izvinite, molim vas, jeste vi gospodin Đorđević sudija? On se malo trže, nije se nadao da će neko da ga prepozna u Njujorku kao tako. I onda, pošto je vidio da znam ko je, da sam ga prepoznao, on imao kudnju, kaže, jeste, ja sam Gajlo Đorđević. Pa rekao, milo mi, pa šta vi radite ovde, pitam ga. Kaže, ja sam visiting professor at Columbia University. Rekao, to je vrlo lepo, prestižno i to vam mnogo znači u životu. A rekao, vi ste bili isto sudija Draži Mihajloviću. Kad je čuo to, odmah se zatvorio. Jer sada nije bio više na svojoj teritoriji u Beogradu, bio je u Americi. I sad nije znao ko sam ja, kako ću da reagujem i tako dalje. On je mislio, ko zna šta mu je prolazilo pred glavu. I onda počnemo malo da pričamo. Ja sam prvo počeo pristojno da pričam sa njime, ali nisam mogu se dugo se izdržim. Ja mu se okrenem posle toga. Kažem, znate šta je gospodine Đorđeviću? U životu ima ljudi koji su dobri ljudi, ima zlih ljudi, ima svih vrsta ljudi. Vi pripadate jednoj grupi ljudi koji su propalice, koji su barabe, koji upropašćuju sve samo radi sebe lično. Kako vas nije sramota da vi oženite i gurate da vam ta nova žena bude ministar prosvete u Srbiji koja je bila nemačka, znate šta? On čuti. Rekao, a da vam ništa ne pominjem, šta ste uradili sa Dražom Mihajlovićem?
pa to treba da budete osuđeni ti na milion godina robije. To je sramota jedna šta ste napravili. Vi zovete to pravdom, vi to zovete pravilnim suđenjem, sram da vas bude. Kako vam nije sramota? Ili imate malo savesti? Kako ste mogli to da uradite? I sada ne mogu ovde da ponovim kako sam ga ispsuo, jer Beograđani psuju vrlo često i mnogo. On je, kad je vidio da sam se ja razgoropadio, pokupio se i trčećim korakom je zbrisao odatle, valjda da se skloni, jer je mislio da kako sam bio ljud, valjda je mislio da ću ja da ga ubijem. Ko zna šta mu je padalo nakon. I bila je jedna smešna situacija, tu ljudi stoje, putnici. I on beži, trči, ja vičem za njime, đubre jedno, sram da te bude, izdajniče srpskog roda. I on okrene jedan put glavu, da vidi ko sam ja, šta je sam. I pobeže, da koliko noge su ga nosile. Tako da, kako je svet mali? Pre svega, da ta coca, meni baš da bude razredni starešina i da ja baš idem kod nje, njene sestre, da me podučava matematiku, da ja tada baš moram da vidim šta moja razredna starešina radi i s kim se školeriše. I da posle toliko vremena ja se izvučem iz tog pakla i da se na jednoj prestižnoj školi nađemo oboje. I da ja njemu da dobijem tu satisfakciju da mogu da mu kažem šta mislim o njemu. Mali svet. Nisam ga više nikada tu vidio. Da li je se pokupio i otišao nazad, šta je bilo, nema pojma. To sam teo da podelim sa vama, jer to je zanimljiva meni priča šta je sve u sudbina. I da onda bude tu posle rata da visiting profesor. Đukac jedan koji je nema šta onda da priča ma kome, on samo treba se pokrije po pepelom i da ćuti. Ali evo, meni se barem dala ta prilika da mu kažem šta sam mislio o njemu i njegovim drugima. Eto, to vam je priča za večeras. Poštovani gospodine Radenkoviću, zahvaljujem se na ovom svedočanstvu i verujem da su se i naši slušaoci po ko zna koji put uverili, evo i na ličnom primjeru, da život piše drame, a da život nas na Balkanu i Srbije, iz Beograda naravno, je takav da pun različitih nepredvidljivih događaja i upravo toga da se uverimo da je svet mali, da možemo da putujemo na različite meridijane, da se nađemo na različitim prostorima, ali da ono što smo uradili i naša dela i naša nedela ostaju zabeležena i da ne mislimo da se tako lako sve zaboravlja i da ovo nam je ujedno i opomena da radimo dobro i da se nadamo dobrom.